negde početkom februara imali smo preporuku Zavoda za javno zdravlje da se voda ne koristi za piće i posle nekih 8 dana smo saznali da je voda i hemijski i bakteriološki bila ispravna. To je dobro, znači zdravlje naših sugrađana nije bilo ugroženo, možda nije bilo primerena jačina upozorenja, ali kako god, ljudi su tih 8 dana kupovali vodu, imali određene troškove i u skladu sa nekom poslovnom politikom koju ima javno preduzeće Vodovod, mi ćemo svim našim sugrađanima, govorim za grad, pre svega znači iz kategorije domaćinstva, umanjit ćemo račune za januar, odnosno februar za 10%. To važi i za ono sela koje su imale preporuku da ne koriste vodu za piće, to su Bare, Čiflik, Blato, Petrovac i Gnjila. To ovo verovatno neće nadoknaditi troškove koje su imali naši sugrađani, ali ja sam već više puta pred vama, pred medijima govorio da će najveće troškove imati, čini mi se, Vodovod i ovih 10% će Vodovod oštetiti za najmanje 1 milion dinara, imali ćemo sigurno troškove oko tih dodatnih analiza koje je radio Zavod za javno zdravlje, imali smo troškove oko slanja cisterni, ali kažem na kraju krajeva, mislim da je najvažnije da zdravlje naših sugrađana nije bilo ugroženo, i evo Vodovod hoće, kaže, na ovaj možda i simboličan način samo da iskaže jedan korektan odnos prema našim potrošačima, pogotovo što u tih 8 dana kada smo imali preporuku da se voda ne koristi za piće, imali smo strahovito dobru naplatu, pa opet cenim po tome da i odnos potrošača prema Vodovodu jeste veoma, veoma korektan.